Evo, živa je već priča, da tako kažemo, u studiju. Jako zanimljiva tema, budite se nama. Miloš Bilanović iz Republičkog geodetskog zavoda je sa nama. Dobro jutro, Miloše, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. I ono što svakako jako zanima naše gledalce, dosta su pitali u pet pitanja, pet odgovora je način upisa u katastar, pogotovo kada parcela ima više vlasnika. Da li može onda jedan vlasnik, jeli, jedan na toj parceli, isto da upiše svoje vlasništvo u katastar? Pa pazite, u principu može, samo što je veliko pitanje da li ima rešene imovinsko-pravne odnose u odnosu na druge suvlasnike zemljišta. Tako da pod uslovom da je s te strane sve kako treba, neće biti prepreka za upis. Razlog za čekanje za upis mnogih nekretnina u katastar, postojanje prethodnog zahteva. Sad taj izraz prethodni zahtev mnogi ljudi ne razumeju, pa ako možemo da pojasnimo. Pa pazite, to je posledica takozvanog načela prvenstva ili prioriteta, kako neki to zovu. U najkraćem, prvi u vremenu, jači u pravu. Znači, ko prvi podnese zahtev katastru, o njegovom će se zahtevu prvo i rešavati. I samim tim će se njegovo pravo prvo upisati u odnosu na sve one koji su kasnije podneli zahtev. E sad, ajde da se samo na moment vratim na ovu situaciju iz prethodnog pitanja. Baš o toj situaciji može da znači da ukoliko je više ljudi upisano na istoj parceli, recimo svako od njih ima sopstveni objekat i ako svi praktično istovremeno predaju zahtev za upis, rešavaće se po tom načelu prvenstva, što znači da će onaj koji je kasnije podneo zahtev morati da sačeka da se prvo reši zahtev od njegovog komšije. To je zbog toga što je najčešće promena na objektu istovremeno povlači za sobom i promenu na zemljištu. I onda se na zemljištu ti zahtevi, da tako kažem, sudaraju i odlučuje se prema vremenskom prvenstvu. Da, i vremensko prvenstvo je bukvalno, znači, ne samo dan u kome, ako su svi istog dana predali dokumentaciju, gleda se i sat, ali tako? Tako je, tako je. Zakonski se upisuje i minut, jer je u takvim situacijama jako bitno znati ko je prvi predao zahtev. Da, je li velika gužva? Kakva je situacija trenutno? Ima. I dalje postoje gužve. Radimo na tome da ih bude sve manje. Neki efekti su već postignuti. Još veće efekte očekujemo, jer evo, mogu da najavim na neki način da sledi zakonska reforma, već je u skupštinskoj proceduri zakon o postupku upisa, koji će dovesti do toga da iz ugla građanina sve to izgleda mnogo, mnogo jednostavnije. U kom smislu? Pa u smislu da neće više biti klasičnih redova u katastru. Znate, već građanin odlazi, ako je u pitanju ugovor o kupoprodaji, on odlazi kod javnog beležnika i praktično preko javno-beležničke kancelarije se sve završava. Čovek nema nikakve potrebe da uopšte odlazi lično u katastar, da čeka u redovima radi predaje zahteva itd. Tako da to će za građane biti veliko olakšanje. Znači, odemo kod notara, odnesemo svu dokumentaciju i kako onda se elektronski praktično... Tako je, znači ugovor se potvrđuje, solemnizuje, zatim javno-beležnička kancelarija putem elektronske aplikacije to dostavlja katastru u jako kratkim rokovima, onda o tome katastar odlučuje, vi maltene na kraju imate kao gotov proizvod list nepokretnosti u kome ste upisani kao vlasnik. To je fantastična stvar. To je dobra stvar. A zbog čega, ne bi bilo loše da kažemo, zbog čega je bitno da upišemo nekretninu u katastar? To je ono, ja mislim, što građani se nekako uvek pitaju. Da, pa pazite, uknjižba prava svojine je jedini način da ste u potpunosti sigurni što se tiče imovine. Jer to je najviši kvalitet u pravnom smislu koje jedna nepokretnost može da ima. Znači da ste upisani sa pravom svojine. Ljudi često budu u zabludi, poseduju papire vezane za stan, znači dokumentaciju, ugovore i tako dalje. Međutim, jedini način da vi stvarno testirate da li ta dokumenta vrede ili ne je da ponesete zahtev katastru. Ako ne podnesete zahtev, vi ne možete da znate da li je ta dokumentacija zaista kako treba ili ne. Da, čak i ako ste, na primjer, kada je u postupku nasledstvo neko, i ako ste jedini naslednik, i tada treba upisati, zar ne? Apsolutno, apsolutno, da. Iako ne može niko da se pojavi, uvijek može neko, ja nikad se ne znam. Ovim sada novim zakonskim propisima biće naravno predviđeno da u jednom momentu i sudovi počnu da dostavljaju elektronskim putem svoje odluke katastru i tada će biti takođe mnogo lakše. Međutim, umeđu vremenu, a plus, ajde da i to kažem, mi imamo situaciju sa ispravama od ranije. Ovo što pričamo sad o zakonskim rešenjima, to je za u buduće. Međutim, i danas imamo situacije gde ljudi poseduju isprave o sticanju, kao, na primjer, ostavinsko rešenje, ovo što ste vi pomenuli, ali nisu predali katastru zahtev za upis. Znači, sve dok se to ne desi,
ljudi ne mogu biti sigurni u svoje pravo. A sad, evo, imam plastičan primjer. Ja kao mlad čovjek hoću da kupim nekretninu. Kako je to da pametno, u stvari, da ja sam video neki stan, kako je to da proverim, u stvari? Pa, pazite, prvi korak je apsolutno provera stanja u katastru, znači onog početnog stanja od čega se polazi. Jer to je jedini način da vi znate ukoliko se vama nudi neki stan u zgradi izgrađene od strane investitora, da proverom katastru utvrdite da li je taj investitor uknjižen. Jer ako je on uknjižen, onda tu naravno nema nikakvih opasnosti. Vi ćete ići kod javnog beležnika i tako dalje. Naravno, proverit ćete još jednom stanje i beležnik će proveriti stanje neposredno pre overe ugovora, ali to je svakako prvi korak, provera stanja u katastru. Jer ukoliko investitor koji vam nudi stan na prodaju nije upisan, onda je to jedna sasvim druga situacija i po meni tu nema pravne sigurnosti. A koliko su građani Srbije, Beograda, ajde kažemo Beograda, svesni toga da treba da upišu svoju nepokretnost u katastar? Koliko u stvari upisanih, da kažemo? Pa pazite, ta svest sa godinama raste. Nažalost, kažem, i dalje postoje situacije i koristim evo i ovu priliku da pozovem sve građane koje posjeduju isprave za upis da podnesu zahteve za upis da bi prosto imali apsolutno pravnu sigurnost. O elektronskom upisu o kom smo pričali na početku, kada će zaživeti? Pa pazite, zakon je u skupštinskoj proceduri, ja to sada naravno ne mogu da kažem, ali očekujemo evo da u sledećih par meseci to zaživi. Svakako ništa, sada da skupljamo dokumentaciju, da imamo sve papire i da možemo na brzinu posle da odradimo ceo posao. Hvala puno. Hvala, hvala. Miloš Bjelanović iz Republičkog geodetskog zavoda bio kod nas u gostu.